Šapu? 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 Ne čuje. Šapu daj ti. Ili daj šap. A pusti je do šta radi. Daj šap. Šapu, bravo, bravo, još bravo, kipite, bravo. Ipak je njoj ljudski 98, je tako? Da. Pas je 14. Ono ušla u 14, Janu. Šapu, šapu, bravo. A 10? 10? Daj 10. Čak mi je na ovome samo 5. Pet, gori ti. Gori, bravo. Da, ona je pogledom rekla, vi ste to razumili, ona bi tila još. E, govori se sa pasima, pogledom, dodirom. Evo je zvir, evo je zvir, evo je sve će izist. Šapu, šapu, šapu da, šapu, daj šapu. Još jedan po puno vam hvala i dođite nam i sutra. Bog vam.